dan, dobrodošli u još jednu jutarnju kafu, uz jutarnju kafu i se i bolje funkcioniše, nekako se odmah otvore oči, prorade svi ovaj sistemi u organizmu, krvotok se ubrza, moždane vijuge se ubrzaju, protok bude mnogo bolji, tako da ja to sve ovako reklamiram emisiju kroz ovu priču. Ali tu je naš dragi gost, ne treba bolja reklama nego kad vam dođe neki ovakav gost, prijatelj, prije svega dobar dan, Arno Milon. Dobar dan. Dakle, vi znate, već sam dobio neke opaske, bila je ova najava na društvenim mrežama i stižu ove opaske i za jednog i za drugog gosta i neću sad ja da vam prepričavam, ako imate mogućnosti pogledajte sami, ali rečju kada Arno Gujon dolazi negde, onda svima se odmah ovako ko meni pojavi osmeh na licu s razlogom, jer to je čovjek koji se zaista našao u jednom vrtlogu u kojem čak nije ni morao da uđe. Pa da li će da potone, da li neće da potone, sada lepo pliva i dobro se održava u toj bujici koja se zove Kosovo, koja se zove naši ljudi tamo. Ta je jedna veoma složena situacija. I malo čas smo ćaskali, ja ću sad još samo jednu rečenicu da uvedem u priču, u ono o čemu smo mi pričali. Pričali smo o nekim problemima svetskim, evropskim, kako god hoćete. A onda smo došli do toga da ne bi Arno Gujon imao šansu da pokaže šta, kako srce ima i koliko može da uradi za druge ljude, da se toga sve nije dogodilo. Nažalost jeste, a na sreću tu je Arno Gujon. Dobar dan, dobrodošli još jednom. Bolje vas našao, hvala na pozivu, hvala na lijepim rečima. Pa reči su jednostavno objektivne, ja ne znam, javit će se vjerojatno i naši gledalci. I javite se gdje god da ste, od Australije do Norveške. Dakle, gleda se ovo globalno i drago mi je da je to tako. Volio bih da znam da li se možda naša dijaspora u Francuskoj da li gleda. Pa sigurno, sigurno se gleda sada, može preko satelita, preko interneta, sve može da se gleda, tako da... Verujem da i u Francuskoj nas gledaju, pa ako neki gledalac sada se osjeća pozvanjem, neka zove pa da pričamo malo na srpskom, malo na francuskom. Je li tako? Ja nemam, meni je mnogo mi je žao zbog... Nekada si pričao taj francuski jezik, je bio dvorski jezik, zvaničan diplomatski jezik. Dan danas jeste, ja mislim, obavezan u tom smislu, ali nekako stoji... Do 80-ih, 90-ih godina prošlog veka je francuski bio taj diplomatski jezik, svi su ga znali. Ja sam pre... nekoliko mjeseci upoznao ambasadora Koreje u Srbiji i pričali smo na francuskom. On je imao 50 godina, nije bio star čovjek. On mi kaže, na početku moje karijere francuski jezik je bio obavezan jezik zato što je to bio jezik diplomatije, a sada svi to radimo na engleskom, a on je zaboravio čak i malo francuski jezik zbog toga. Da ste pobedili Engleze i na ovom polju niste... U kulturnom smislu nismo. Pa niko nije, ja ne znam, ali sada mi zaista ovako ćaskamo malo ovako neobavezno na početku ovog druženja. Jeste uzeo primat u svakom smislu i kada je tehnologija IT u pitanju, kompjuteri, pogotovo kad je muzika recimo u pitanju. A onda je meni to malo došlo do ovde i onda mi malo sad veliko osveženje kad čujem pesmu na italijanskom, na ruskom, na francuskom, na grčkom. Na našem, naravno. Da, da. Ali to je tako i evo, neko se već javlja, dobrodošli u program. Poštovanje, pozdrav oba dvojici. Doveli ste pravog, finog, mladog gosta. Samo da ga upitamo, eventualno, da li je uspio saznati nešto o istoriji kroz knjigu koja mu je poklonjena. I drugo, juče ste malo iznenadili roditeljama iz ženskog od 90. godina, šta ono Nešo prikazuje u onom tuđem prilogu, a ja kažem, ma mama, Nešo je i dalje pravi, to je transrodna neravnopravnost. Eto, toliko. Prijatno, Nešo, ajde malo da se smijemo i pozdravite tog finog čovjeka. Vi ste ga već pozdravili, hvala na uključenju, ovo je Peđa iz Banja Luke. I krenuli smo da se šetamo prvo regionom, koliko vidim. Veliki pozdrav Banja Luci, veliki pozdrav Republici Srpskoj, veliki pozdrav svima vama gdje god da ste u ovom trenutku. Arno, kakav je komentar na ovo? Da pozdravim kao prvo Peđa iz Banja Luke. I, nažalost, nisam još imao vremena da pročitam tu knjigu. Imam još dosta knjiga koje moram da čitam, a nemam mnogo vremena. Uglavnom čitam preko vikenda i kad sam na odmoru. A sad, pošto... Ja nisam imao ni puno odmora, ni preko vikenda, nisam imao mnogo vremena, imam malu ćerku, pa manje čitam, ali pročitat ću knjigu pa ću javiti onda utiske o tome. Je tako, to ćemo sljedeći put kad se budemo družili. Taman tako nekako na par mjeseci se družimo. U međuvremenu ima puno aktivnosti, je tako? Ima. Pa da čujemo polako ovaj sad se zove Vlada i Vlada žuri.
žuri sve snage. Vidjet ćemo kakav će učinak da bude ovog našeg vlade. Mislim na sat. Da. Ne znam da me neko ne sveti, pa normalno. Da vidimo šta se sve događa od naše posljednje druženje. Toga, dosta toga. Dosta toga. Mislim da smo se videli pre letovanja na moru sa decom sa Kosova i Metohije. To je bila ova letnja akcija, peti put za redom. Imali smo dosta drugih akcija. Prošle nedelje bio sam na Kosovu, nedelju dana, znači skoro 7 dana. Tamo smo otvorili pogon za pasterizaciju voća i povrća koji će se koristiti u humanitarne svrhe. O tome ću možda malo kasnije detaljnije. Također smo otvorili školu u Kosovskoj Kamenici. Tamo smo renovirali sve podove u površini od preko 2000 kvadratnih metara. Obišli smo i druge enklave, druga sela gde planiramo dosta projekata u narednom periodu. U Osojanu želimo da kupimo ambulantna kola za to selo kako bi bilo povezano sa bolnicom u Kosovskoj Mitrovici. Imamo i druge projekte vezane za manastire, manastir Draganac. Imamo također sad za oktobar počinjemo sa novim projektom renoviranja škola širom Kosova i Metohije. To radimo svake godine i sad bi trebalo uskoro da počnu prvi radovi pre nego što padne prvi sneg. Mm-hmm. Neko se javlja, naravno, možemo sada da vas čujemo. Izvolite. Halo, dobar dan. Dobro jutro. Dobro jutro. Milan Bilbija iz Republike Srpske sa Sjevera. Pozdrav lijep vam i vašom gostu, našom zetu. Želio bih da mu postavim pitanje. Šta će još napraviti da dokaže svijetu za otimanje Kosova od Srbije? Šta misli o referendumu, o ome sad što se dogodio u Republici Srpskoj u 21. stoljeću, da nema narod pravo da odlučuje demokratski, a najveći je problem što pritiskaju naš pravoslavni srpski narod. To je realno. Moje lično mišljenje je da mi u Bosni i Hercegovini, ja sam u nacionalnoj demokratiji, mislim da će ona prevladati svijet, to je jedina demokratija koja će biti najpravilnija. Šta misli o budućnosti svijeta i ovoj nepravdi koja se sliva na pravoslavni narod? Lijep pozdrav iz Republike Srpske. Hvala puno, gospodine Bilbija. Pozdrav prijedoru i svima vama. To smo već rekli na početku. Pa nekoliko pitanja ste postavili, sva su suštinski važna. Da krenemo prvo od Kosova. Ja bih samo voleo da shvatimo misiju gospodina Arno Gujona. Nije tu da ispravlja tu vrstu nepravde, već da pomogne ljudima koji su zbog neke vrste nepravde nadrljali, kako to mi kažemo. Znate reč nadrljati? Znam. Dobro, koji su došli u tu situaciju da je sada potrebna pomoć. Da nije bilo svega toga, ne bi bilo tolike potrebe za takvom pomoći. Tako. Učimo padeži. Ja sad razmišljam kako to ide. Ovaj naš srpski je dosta čudan, malo složen, ali kad se valjda skapira, onda to nekako ide logično. Svaki jezik ima neku logiku. Da. Ajmo redom, Kosovo. Pa Kosovo, pored pomoći koju pružamo na Kosovu i Metohiji ljudima iz enklava, također u Francuskoj trudimo se da obaveštavamo javnost o tome šta se dešava tamo, kako žive Srbi u tim enklavama, kako živi monasi u tim monastirima koji su napadnuti, koji su žrtve progona, pogroma i koji ne mogu da žive u miru u 21. veku u srcu Evrope. Trudimo se da informišemo javnost tako što izdajemo knjige, što izdajemo časopis, što imamo kontakte sa novinarima, sa medijskim kućama i da se ta priča, da budemo na neki način glas Srba sa Kosova i Metohije u Francuskoj. Ali neutralni, bez favorizovanja bilo čega. Mi ono što, i to kažem od početka, ja nisam ni politički stručnjak, niti volim da se bavim stvarima na koje nemam uticaja. Kad pričam o Francuskoj i o tome šta se dešava na Kosovo, ne ulazim u te političke probleme, nego govorim o tome realnost sa kojom sam se upoznao u prethodnih 12 godina. Govorim o tome šta sam video, šta sam doživio na Kosovu, šta mi pričaju ti siromašni ljudi koji žive na milost i nemilost onima koji ih prete. I to je ono što ima, po mom mišljenju, najviše uticaja na ljude u Francuskoj. Jer kao Francuz
imam legitimitet da pričam o tome Francuzima. Nisam zainteresovana strana, odnosno nisam Srbin, nisam srpskog porekla. Tako da kad branim ta sela, te ljude dole, to branim zato što oni su stvarno žrtve nepravde i žrtve nasilja. Ne zato što, eto, moja baka ili ne znam, moj otac ili odande. Tako da je to, prepoznao sam tamo ljudsku patnju i tu patnju želim da prenosim u Francuskoj, Francuzima i pored toga, pošto u Francuskoj to prijateljstvo između Francuske i Srbije ipak i dalje postoji kod mnogih porodica, to može da prođe i ljudi su zainteresovani i kad vide šta se dešava imaju želju posle da pomognu. I mislim da taj ljudski aspekt je najvažniji, da ne uđemo u ono što može da bude kontroverzno, nego da pričamo o ljudskim patnjama i ko može da bude protiv toga da se pomaže jednom detetu, da pomognemo, ne znam, siromašnim porodicama i da ko može da poriče da to postoji? Niko. Ako uđemo o pitanju statusa i drugih političkih pitanja, uvek će imati neko ko je protiv, neko ko je za, neko ko misli aj malo drugačije, dok kad pričamo o ljudima, to je ono što pravi konsenzus. I potreban je konsenzus oko ovog pitanja, jer ako ne rešimo društvene socijalne probleme na Kosovu i Metohiji za Srbe, bojim se da će biti veoma teško za te ljude da se zadrže. Oni imaju želju, oni imaju snagu, oni su hrabri, ali bez rešavanja njihovih životnih problema neće moći da opstanu. Znači, moramo da im pomognemo da opstanu, da ostanu i zato su... Kako je vaša reč, ova sad koju ste izgovorili, o vaše razmišljenje, ubeđenje, zbog čega sve ovo radite, dopire možda do nekih ljudi, ne samo do običnih ljudi koji nas još uvek drže u srcu, mislim na Francuze, na porodice ste pomenuli, to je jako važno. Međutim, do onih koji odlučuju, a oni se nalaze negde u vladi Republike Francuske, odnosno nalaze se u tim vrhovima vladajućim u Evropskoj uniji, koja i takako mislim da sve su samo nisu naivni i sve su samo nisu dobro informisani, ali nekako tu balansiraju u toj priči. Ne žele oni baš mnogo da se čuje ta istina, jer onda skaču sebi u usta. Da što ste vi radili dole? Što ste bombardovali Beograd? Oni se bave politikom i ja ne mogu da dopirem do njih. Ne mogu da dopirem do... Mislite da ne dopire ova vaša reč do njih? Mislite da ne znaju? Mislim da znaju sve što se dešava dole. Ja mislim da oni koji treba da odlučuju o tome znaju sve. Znači, znaju istoriju, znaju međunarodno pravo, znači, znaju sve. Znaju da li je legitimno, da li je normalno ili nije. Znaju u kakvim situacijama se nalaze te porodice širom enklava. Znaju da je manastir Visoki Dečani napadan 4 puta u posljednjih 15 godina. Oni znaju. Znači, oni koji treba da odlučuju, po mom mišljenju, znaju zato što nisu glupi. Oni imaju ekipe, to je njihov posao, imaju strukture državne da znaju. Onda zbog političkih razloga oni odlučuju nešto što meni lično ne odgovara. Ali šta da radimo? Meni je važno da se obratim onima koji ne znaju i koji mogu konkretno da pomognu renoviranju jedne škole. Ja ne mogu da dopirem do predsjednika vlade Francuske i da menjam celokupnu situaciju na Kosovu i Metohiji, ali mogu da dopirem do stotine i stotine francuskih porodica koji će mi pomoći da renoviramo, eto, prošle godine 12 škola. Pa to je već nešto, to je za 1000 đaka na Kosovu i Metohiji promjena života. To je nešto konkretno. Konkretno je ovo da ćemo ovu našu priču, pogotovo ovu priču, već koliko sutra zamolit ćemo našu Ivanu koja se time bavi iz režije, da nam podigne na YouTube da biste imali ovakvu jednu opipljivu priču na YouTube-u, da bi neko ko tamo treba to da pogleda, i ako treba titlovat ćemo na francuski, da bi mogli da razumeju, tako je, bravo, i da ova reč dopre upravo do onih, rekli ste, do onih koji ne znaju. I to je možda ključna stvar. Do onih koji ne znaju pravo stanje stvari. Jer oni koji znaju, a ćute, njima to na dušu, a oni koji ne znaju ili iz nekih predubeđenja sinete tih medijskih kampanja koje su vođene jednostavno, moram da kažem ovog puta, na našu štetu, zarad njih je ova reč mnogo važna. Ajde sada vi, dobar dan, izvolite. Halo? Halo? Izvolite, malo ste čekali, izvinite. Da, da.
Čujemo se sada, izvolite u programu. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Gordan, zovem iz Modrića iz Republike Srpske. Izvolite, dragi prijatelj. Želim prije svega da pozdravim dvojicu ljudi sa velikim lj. Vi recite gospodinu Arnovu šta to znači ako ne zna. Razumio je jako dobro. Gospodinu zahvalim na dvije stvari. Prvo, zbog stvarno izuzetne podrške koju pruža na sve moguće načine da bi se ovim ljudima koji veoma teško žive olakšalo koliko toliko. I drugo, što stvarno uporno insistira na terminu Kosovo i Metohija. Što ste, vi ste jednom to već pokušali pa ste zaboravili, naši političari nažalost to uporno zaboravljaju, taj termin Kosovo i Metohija, i da sve to, ta samoproglašena republika nije Kosovo, nego Kosovo i Metohija. I Metohija, potpuno ste u pravu. I da je ta Metohija veoma bitna za srpski narod. Potpuno ste u pravu. Hvala vam. Hvala vama puno i veliki pozdrav odavde od svih nas, odnosno nas dvojice. Hvala vam, razumeju to ljudi sa velikim lj. To pretpostavljam da postoji tako neka francuska verzija ovog. Jeste, postoji. Postoji, tako. Tako da se to lepo razume, pošto čovjek priča srpski fenomenalno i često ga gledam i prosto sam fasciniran tim finesama našeg jezika koje je on jako dobro shvatio i nekako mu to ušlo u uši, pa ne greši uopšte. Gledam kada će da pogreši, ali teško, boga mi. Ali svakako su važne vaše reči koje ste sada upravo podelili sa nama. Hvala vam na tome. Zaista, crno, evo, ljudi se javljaju i podrška je tu. U tom smislu. Da, da, podrška je kako tu. Kako sam ti kao čovjek sa velikim Č? Lepo je to čuti. Lepo je to čuti i lepo je videti da ono što radimo na Kosovu i Metohiji ne prolazi nezapaženo u Srbiji, u Republici Srpskoj, i da mnogi nas podržavaju, šalju lepe komentare na ulici isto, i to je veoma lepo, to ohrabruje čoveka i to mi daje još veću snagu i veću motivaciju da nastavim, da se bavim onim što radim već skoro 12 godina. Da, a ja sam, mi smo se čuli nekoliko puta pripremajući ovaj razgovor, nismo mogli ranije zato što ste vi bili stalno na nekom putu, ali onda smo se dogovorili da to bude danas, a za danas smo pripremili zajedno, ja sam dobio, a onda spakovao to u jednu foto izložbu, ako tako mogu da kažem, ili kako se to lepo kaže na ovom našem prijateljskom jeziku, foto slideshow. Svejedno, ajmo da pogledamo o kojoj školi je reč i o kakvoj fabrici je reč, najšto smo dobili već naznake, ali sada ćemo gledati tu našu prezentaciju fotografija gde ćemo gledati kako je to izgledalo na licu mesta. Znači, broj 1, molim vas, ostavite studio i ima tu nekog šuma, pretpostavljam malo muzike ispod. Evo, to je jedna zahvalnica, tako? Da, to je zahvalnica za obnovu škole Desanka Maksimović u Kosovskoj Kamenici. Ovo je otvaranje pogona za pasterizaciju voća i povrća u Mogili na istoku Kosova. Taj projekat je finansiran od strane naše organizacije Solidarnost za Kosovo sa 110.000 evra, a Kancelarije za Kosovo i Metohiju sa 30.000 evra. Ovaj projekat je u okviru Narodnih kuhinja Majka 9 Jugovića, koje pripadaju u eparhiji Raško-Prizrenskoj. I eto, evo slika sa Svetlanom, sa vladikom Teodosijem i sa ocem Srđanom. I to su ti ljudi koji su na njihovoj inicijativi pokrenu taj projekat. Taj projekat je veoma važan jer omogućit će narodnim kuhinjama da ne zavise više od spoljašnje donacije u hrani, da bi hranili zapravo preko 2000 ljudi svaki dan. Treba znati da na Kosovo 2000 ljudi zavise od narodnih kuhinja da bi preživljavali. Tu na otvaranju bili su prisutni predstavnici državnog vrha, Marko Đurić, koji je na čelu Kancelarije za Kosovo i Metohiju, drugi predstavnici Srba na Kosovu, i bilo je stvarno izuzetno lepo. Sad, da nastavim dalje, to je otvaranje škole Desanka Maksimović u Kosovskoj Kamenici. Tamo smo renovirali podove. Ta škola nije toliko stara koliko su podovi bili stari, trošni.
uslovi za učenje su bili užasni. I sada je sve lepo, sve je urađeno, sve je sređeno, nema više vlage, nema više prašine. Ta škola je bila neuslovna, mnogo dece se razbolilo zbog prašine i zbog vlage. Zamenili smo podove, znači u površini od 2000 kvadratnih metara, stavili nove pločice. I eto, to je dobra stvar koja je urađena. Rekao sam im tamo, nadam se, i to sam se obraćao i deci, nadam se da ćemo morati kroz 10 ili 15 godina ponovo da menjamo te podove, jer bi to značilo da su deca mnogobrojna, da su deca pohabala te podove, da škola živi i da je lepa budućnost pred nama, jer tu gde ima dece ima i sreće, ima i lepih stvari. Tako da se nadam da će ta škola u koju ide više od 500 đaka, znači to je velika škola za kosovske prilike, da će nastaviti tako, ima dosta dece u tim enklavama, to treba svaki put da ističemo. Ljudi se ne predaju, ljudi rađaju decu i imaju veru u budućnost. Imaju veru u budućnost. Taj koji nema više vere u budućnosti, on ne rađa decu, ne pravi decu. Oni tamo imaju mnogo, mnogo dece, mnogo više nego u centralnoj Srbiji. Uopšte nije retkost videti porodicu sa troje, četvoro, petoro dece. To je čak nešto dosta prisutno. I to je lepo jer to znači da oni imaju budućnost. Vidjeli smo Marka Đurića u ovoj prezentaciji. Gospodin Marko Đurić je tamo predstavnik vlade Republike Srbije. Jeste, da. Koliko i kako sarađujete sa njima? Pa dobro, vidite, recimo, svi naši projekti realizujemo u saradnji sa Raško-Prizrenskom eparhijom, dobro, koja je prisutna u svim tim selima, u svim enklavama. Ta eparhijska mreža je najprisutnija na Kosovu. I pored nas, naravno, Kancelarija za Kosovo i Metohiju takođe sarađuje sa eparhijom Raško-Prizrenskom. Tako da na mnogim projektima mi finansiramo jedan deo Kancelarija za Kosovo i Metohiju, drugi deo, neke druge organizacije poput Srbi za Srbe i drugih finansiraju treći deo i tako uz koordinaciju eparhije Raško-Prizrenske možemo stvarno dobre, velike projekte da uradimo. U prethodnom periodu, znači u prethodne 4 godine, smo finansirali farmu alpskih koza, farmu za krave muzare, farmu za tov junadi, mlekaru, postavljanje plastenika i tako dalje. Svi ti projekti su samoodrživi, što znači da ne zavise više od spoljašnje pomoći. Oni ne zavise od subvencije da bi funkcionisali. Oni sami sebe izdržavaju. To jeste ideja. To je ideja. Znači, konkretno za ovaj pogon. Mi smo finansirali izgradnju mašine i plate za 11 radnika za godinu dana. Posle godinu dana taj pogon treba da funkcioniše samoodrživo. Znači da višak robe će se plasirati na tržište i od tog novca će se finansirati ta 11 novo otvorenih radnih mesta. I to je nešto što je dobro jer poenta je da jedan deo ide narodnim kuhinjama za hranu, za potrebe najsiromašnijih slojeva društva. Drugi deo se plasira na tržište i omogućava ovom sistemu da funkcioniše bez nas. Mi smo kao podstrek zapravo na početku da se pokrene taj samoodrživ ciklus koji će onda sam sebe da se razvija. Vi ste ona munja koja je donela život na Zemlju u jednom trenutku u istoriji svemira. Tako to kažu neki teoretičari, neki kažu da to bilo malo drugačije, ali da ta inicijalna kapisla mora da se dogodi, da nešto mora da se... Da sine, da sevne, to da zaista mora. E sad, ovdje je fenomenalno to što ste 11, kažete, ljudi zaposlili, a to znači 11 porodica. 11. Ste rešili njihovu egzistenciju. Jer ta jedna plata može da bude osnova za to da neka deca idu u školu, da neka deca vide more, da neka deca imaju za udžbenike, za užinu, za neki, ajde da kažemo, koliko toliko normalan život tamo.
na Kosovu i Metohiji, da se ne naljuti naš dragi gledalac. Bilo je tih akcija puno, mi ćemo se podsjetiti nekih. Ono meni što je najdraže kad pogledam, to su ta razdragana čavrljanja, smeh, radost na licima dece koji prvi put recimo vide more, bez obzira da je Grčko ili naše ovde crnogorsko, kako god, more je more. A sada vi izvolite. Halo. Izvolite, halo, slušamo vas. Dobar dan, pozdrav nešto za vas. A ne znam kakav bih pozdrav mogla da uputim ovom momku, blago majci koja ga je rodila. Pa koja je to žena rodila ovako divno dete? Njegova mama. Njegova mama, mama svaka ti čast, ja sam mama isto i mogla bi njemu da budem baka, ja sam fascinirana ovim momkom, nikad ne propustim priliku gde god nastupa da gledam, da pratim, ljubi ga jedna baka iz Novog Sada. Htela bi da kažem, treba ove naše televizije patriotske da se stide što zovu Čedu Jovanovića jutro. Nemojte, u program. A toplo bih preporučila da Čeda, Nataša gledaju ovog momka svaki dan, da ga gledaju, da se nauče nečemu, da se stide onoga što ovaj momak radi. Ljubi ga baka iz Novog Sada, vam nešto pozdrav. Nisam ja htjela da vređam, ali ono jutro što sam gledala ovog Čedu, pritisak je sad 210, sa 110. Ljubi vas prijatno. Hvala vama što ste se javili i da ponovimo jedino pravilo ovoj emisiji koja je potpuno demokratski otvorena za svakoga ko se uključi. Samo vam molim vas, nemojte nikakve kvalifikacije. Svako ima pravo na sopstveni život, svako ima pravo na sopstveno mišljenje, kako god ono da jeste. Hajde da to poštujemo, to pravo. A nekako će se to sve posle pokazati. Ko je jeste bio u pravu, ko je radio dobro, ko nije radio dobro, ko je radio loše. Sve to nekako se znate na tom situ istorijskom protrese, ostane, otpadne ono što ne valja, ostane ono što valja. Nemojte da se sekirate, molim vas, i nemojte bilo ko da vas sekira. Hajde da se divimo ovome što radi naš dragi prijatelj, naš sada zemljak, jer tako, Arno Gujon, i neka to zaista bude primer za sve ostale i pogotovo ljude koji ovde su rođeni i ovde žive, a nisu dali sve od sebe ili daleko od toga da su bilo šta učinili da se pomogne tim ljudima, bez obzira da li su u Krajini, bez obzira da li su na Kosovu i Metohiji, bez obzira gde god da su, onima koja je potrebna pomoć, evo to radi upravo naš više od prijatelja, naš, kad kažem naš, mislim da zaista tako kako to zvuči, naš Arno Gujon. A sada vi, naravno, uključuju se gledalci, ja predlažem da se još jedno uključenje. Tako, ajde, odakle vi zovete? Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan, odakle zovete? Ja iz Beograda zovem. Izvolite. Htjela bi da pozdravim našeg zeta, našeg jednog mladog čoveka, sjajan je. Mnogo sam, danas mi je ulepšao dan, verujte mi. Jer jeste. I želela bi da, ako bi on mogao da otvori SMS poruku, da nam predoći to na televiziji, da možemo negde da vidimo, na njegovo ime, sa puno poverenja znam da će svaki dinar uložiti tamo, svaka mu čast. SMS od koga? Na njegovo ime za naš narod. Kao humanitarni broj, verovatno. Da mu pomognemo. A to mislite da se otvori nešto gde bismo mogli da... Aha, ono, 5, 5, 5, 5, pa da sad... Aha, jasno, jasno. Ja sam penzioner, ali prvo ću i poslat ću. Jasno, jasno. Odlična je to ideja. Evo, pitat ćemo Arno da li postoji tako neka šansa. Da, divan je, neka pozdravi svoju porodicu, ljubim ga puno. Hvala mu. Hvala vama što ste zvali i što dajete podršku. Mislim da je ovakva jedna podrška strašno važna kada je Arno Gujon u pitanju. Nema tu para koje to plaćaju, niti to čovjek radi za pare u tom smislu. Ovo nije komercijalna priča, ovo je jedna duboko humana, humanitarna, kako god hoćete. Da li postoje šanse? To je dobra ideja. To je dobra ideja, da. Ljudi koji nemaju mnogo, upravo tome jeste cela priča. Jedan evro, jedan evro. Pola evra, ali zakon velikih brojeva govori onu drugu priču. Milion ljudi koji daju pola evra, to je 500.000 evra. Ko zna koliko porodica ili novih radnih mesta otvoreno, pa zbrinuti ljudi. Hajde da vidimo da li postoji šansa da se možda sa nekim dogovori takva jedna priča. Da postoji jedan broj iza koga ćete vi biti tu. I da ta sredstva, kada se okrene tih nekih 4-5 čarobnih cifara, da se dođe do toga da vi dobijate neka sredstva, pa i odavde, što da ne. Da, do sada nisam razmišljao o tome, ali eto, to je dobra ideja, razmislit ću, pa što da ne. U svakom slučaju, kao što kažete, ono što je važno,
sa zakonima o malim brojevima i kad su, mislim, male donacije pod znacima navoda, pošto ne postoje male donacije, kad su mnogobrojne, onda možemo dosta toga da uradimo i to je upravo ono što radimo sa našim donatorima u Francuskoj, njih 10.000. To je, znači, poruka 10.000 Francuza, francuskih porodica. Kad bismo imali sutra isto to u Srbiji, to je poruka, znači, ogromnog broja ljudi. I to, pored čiste humanitarne pomoći, to je također moralna podrška. Jer kad renovirate jednu školu sa 30.000 evra da zamenite krov, uvedete centralno grejanje, zamenite podove, to nije samo eto, kao da je neka vlada iz neke druge zemlje dala 30.000 evra iz poreznih obveznica, kao što se kaže, ne znam ja. Ali to je znači poruka od možda 1.000, 2.000, 3.000 ljudi koji su dali po 10 evra. Ona to je ogromna moralna podrška. Znači da iza svake naše akcije stoje ogroman broj ljudi. Stoje desetine, stotine porodica. I to je također naša poruka Srbima na Kosovu i Metohiji, da nisu sami, da nisu usamljeni, da kad dođem na Kosovo sa 10 volontera, iza nas su 10.000 francuskih porodica koji nisu zaboravili naše prijateljstvo, koji nisu zaboravili Srbe i koji žele konkretno ne samo rečima, već i delima da im pomognu. Imamo nekog pored telefona. Izvolite, odakle vi zovete? Ja zovem iz Beograda. Izvolite. Dobar dan i sretan vam praznik. Želim samo da vas pozdravim, da pozdravim ovo dete naše. To je dete ljubavi, dete, njega je Bog poslao i neka ga čuva. Za sada je ona i njega i njegovu porodicu i se. Ljubim ga i neka ga svi anđeli čuvaju. Hvala. Hvala vam, jedna baka. Hvala vam mnogo, gospođo. Ljubim vas. E, stvarno ste me dirnuli sada. A i vi ste dirnuli. Da, da. E, to je nešto, to je ta dvosmjerna ulica. Sve je to nekako u oba smera. I kada se daje i kada se ne očekuje ništa zauzvrat, jel tako kaže Bog, bez obzira u kojoj religiji se puda se slažu da je to nešto, kad je nešto duboko humano, onda se ne očekuje ništa. Neću da dam neko 50 dinara i da čekam da mi Bog da 7 na lotovu. Nije to ta priča. Ovdje se ništa ne očekuje zauzvrat, ali ponekad ovako jedna topla reč možda je mnogo da znači. Kao što se kaže, sve se vraća. I ja od kad pomažem Srbima na Kosovu i Metohiji, dobio sam od njih i od svih Srba u regionu, da kažem, mnogo više nego što sam ja dao. Eto, ta lepa poruka koju sam dobio upravo sada meni ulepšava dan i takvih poruka dobijam često, tako da to mi ispunjava i to je ono što me tera da idem dalje. Imamo mi ovdje još mnogo što smo htjeli malo da se podsjetimo i malo neke stvari da najavimo, ali u svakom slučaju ćete vi imati prednost. Mnogo su važna ova javljenja vaša. Odakle vi zovete? Halo? Slušamo vas. Halo, izvolite, u programu ste. Halo, dobar dan, poštovanje. Čujemo se. Hoću da vas pozdravim zato što redovno pratim i BN i našu televiziju, bilo gde da je. Pozdravit ću mladog gospodina i reći ću mu da zaista je potreban taj broj, jer Srbi pomažu oni koji su siromašni, a jedan SMS ili dva bi se nakupilo mnogo od toga. Reći ću mu da pročita o Bizerti, kada su naši djedovi odlučili da ne odu u Francusku na školovanje, nego da se vrate na svoj kamen srpski. Srbinu je teško živjeti na ovom svetu i ako nemamo pomoć, mi smo gotovi. Hvala mu, a još jedno, francuski nikada nisam razumjela, nije mi ležao, ali u mojoj kući mi
probija uši francuska pesma i smatra da je to najlepši jezik na svetu jer ga uči u školi. Srdačan pozdrav i divno je što kaže Kosovo i Metohija, ne kaže ostatak Srbije. Prognoza vremena je danas u Novom Sadu, Niš takva i ostatak Srbije. Želim sreću u porodici i puno dece. Hvala. Eto. Hvala puno. Eto, javljaju se naši gledalci, naši gledateljke. Pre svega ste njih ovako lecnuli, a to jeste tako. One su nekako u tom smislu otvorenije. Lakše daju emocijama da se nekako pretoče u reči. Aj, tako da kažem, muškarci su tu malo tvrđi, ali smo čuli i muške neke glasove ovde danas. I ovaj, eto, listom su svi ovaj, podrška jedna velika. Naravno, a što ne bi bila kad pogledamo nešto? Međutim, ovo ovde što se događa sa nama jesu veliki problemi, nije da nisu. Međutim, nijedna danas država u Evropi nije lišena nekih sopstvenih problema. Francuzi i Francuska takođe. Boga mi, svedoci smo nekih žestokih, loših stvari koje su se događale, užasnih stvari koje su se događale u smislu terorističkih napada i tako dalje. Onda ta migrantska kriza potresa jednako sve, ja mislim. Veliki problem jeste i u Francuskoj, pogotovo na granici kada je Engleska u pitanju. Englezi tu imaju svoju neku politiku i upravo se sada u ovom trenutku događa iseljavanje izbjeglica iz kampa koji se zove Džungla. Da. Džungla, predsjednik Hollande je tu imao jedan svoj stav. Predlažem da pogledamo broj 6. To je ta priča i da vidimo, da čujemo u stvari šta predsjednik Hollande kaže. Desničara i konzervativnog prethodnika Nikole Sarkozija, predsjednik Hollande obećava pojačanu borbu protiv ilegalne migracije i zatvaranje kampa Džungla u Kaleu. U tom lučkom gradu razgovarao je s predstavnicima policije, lokalnih vlasti, civilnog društva i preduzetnicima, ali nije obišao sam kamp u kome živi između 7.000 i 10.000 migranata. Naš cilj je jasan. Želimo da garantujemo bezbednost žiteljima Kalea, da održimo javni red i mir i osiguramo da migranti i izbjeglici imaju dostojanstvene uslove za život, jer je to Francuska. Poziva vlasti u Londonu da pruže pomoć migrantima od kojih, kako kaže, većina očajnički želi da stigne u Veliku Britaniju. Samo zato što je Britanija donela suverenu odluku o izlasku iz Evropske unije, to ne znači da je London oslobođen obaveza prema Francuskoj. Evropska unija čini sve da opstane sporazum sa Ankarom, pa u Tursku šalje 348 miliona evra za najranjivije grupe migranata. Brisel želi da zaustavi ilegalne tokove migracije na kojima su prošle godine, prema podacima Europola, krijumčari zaradili između 5 i 6 milijardi dolara. Naša poruka je jasna. Podržavamo sirijske izbjeglice koje su na granici s Turskom, a one koji u Evropu ulaze ilegalno preko Egejskog mora vratit ćemo nazad. Takav mehanizam treba da uspostavimo i sa vlastima Egipta i Tunisa. A posle samita o izbjegličkoj krizi u Beču, jaz između Brisela i Budimpešte sve je veći. Mađarski premijer Viktor Orban kaže da su zemlje centralne Evrope osnovale savez za odbranu svojih država i svog načina života. U Mađarskoj su u toku poslednje pripreme za referendum o izbjegličkim kvotama 2. oktobra, a slovački premijer Robert Fico proglasio je politički kraj evropskog sistema kvota o raspoređivanju tražilaca azila. Pa moram da pitam sad komentar. Koliko ste u toj priči, kad je Francusko u pitanju, daleko su to manji problemi? Ja mislim, jednako imamo i mi ovde problem sa tim istim izbjeglicama, odakle god da stižu. Međutim, evo, čuli smo sada i predsjednika Francuske koji sad neke stvari mora da preduzme o to. Da. Tiče se i odnosa sa Britancima. Da, sve je povezano, sve je povezano i nažalost, se ne nazire za sada evropski odgovor na tu krizu i trebalo bi da bude taj evropski odgovor, jer to nije ni francuski, ni engleski, ni srpski, ni nemački problem, to je evropski problem i Evropa kao takva mora da ga reši. Da ga reši, jer ako ga ne rešava, onda ili neko drugi će to da reši, ali na svoj način, ili niko neće to da reši. Onda šta će da se desi? Ono što je zanimljivo, recimo, konkretno vezano za taj prilog, vezano za džunglu. Džungla, ona postoji već nekoliko godina i tamo
je strašno stanje, ima dosta i kriminaliteta i droge i prostitucije i ubistava i to je stvarno bilo, zamislite, između 7 i 10 hiljada ljudi koji žive u nekom kampu gdje nema policije, gdje nema zakona i svi se međusobno ovako gledaju u zavisnosti kojoj grupi pripadaju, bilo je dosta nasilja. Mnogi su pozivali na to da se ta džungla zatvori. To je bilo ranije neprihvatljivo, politički da kažem. A sada ono što je juče izgledalo neprihvatljivo je danas prihvatljivo. I to je ono što je zanimljivo. To pokazuje koliko se ta kriza ubrzava. Znači ono što se kaže, kad neko kaže ne, preko godinu dana nećemo to, onda ispostavlja se da godinu dana kasnije to je nešto što ne samo što je poželjno, nego što treba, to što nema drugih izbora. I bojim se da ukoliko nema tog evropskog odgovora, mnoge akcije koje će se sprovesti u buduće bit će još drastičnije i drastičnije i ne daj Bože da bude kasno ako dođe do velikih problema između samih migranata koji eto, su na neki način prisiljeni da međusobno da žive zajedno iako se nisu baš u slozi, da kažem, ili sa meštanima Francuske, Nemačke, Austrije, Srbije i tako dalje. Problem je tamo na Bliskom istoku. Taj problem treba rešiti. Mislim da Evropa ima snagu da to reši. Mora da nađe način, procedure, da se to završi, da to budu što efikasnije, ne može to da traje rješenju tih odluka koje smo svi su oni rekli, poput Kosova i Metohije, znaju svi u čemu je problem, samo smo inertni strašno i to puštaju malo da to ide svojim tokom, a to ne smije uvijek tako. Neke stvari moraju da se ubrzaju, drugim rečima. A sada vi, naravno, ajde da ubrzamo mi u vaše uključenje, a to možemo da učinimo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, gospodine Pavloviću, vama i vašem gostu. Hvala. Koji je postao Srbin, kome sam htjela da uputim mnogo pohvale, međutim, dok sam se ja uključila, sve je to već rečeno. Ne komplimente, nego pohvale. Jer pohvala je za mene iskrena, kompliment može biti i lažan. Ovakvog čovjeka treba poštovati, ceniti, mlad je, a upustio se u jedan dosta težak posao. Reče jedna vaša gledateljka, blago majci koja ga rodila, pa i ja to mogu da ponovim. Jer verujem da svako koga gleda želi da ima takvog sina. Jedno zaista više nego divno dete. Želim mu svu sreću, a ono što sam još htjela da napomenem, to je da bi mnoge vaše kolege, novinari, voditelji, koje kakvih emisija, mogli od njega da uče srpski jezik. Pa to ja kažem. On tako ispravno govori. Književno, tačno, sve, a naši ovdje koji nisu Francuzi nego Srbi bacakaju se koje kakvim izrazima, akcentima, da je to sačuvaj Bože. Mogu da vas pitam? Da vas pitam nešto. Hvala. Da provjerim svoj sluh, mogu? Može. Vi ste negdje iz okoline Niša? Ne. Ne? Ne. Sredina Srbije, okolina Požarevca. Dobro. Mislio sam da sam, ali vidite, pogrešio sam. Pa moram da nekako... radnik, onda biste bolje to cenili. Pa eto, ali ja se trudim. Reci mi, odakle zovete? Iz Požarevca. Baš iz Požarevca. Kako je vrijeme danas tamo? To onako sunčano, ali hladno. Sunčano, to je pa doj dobra kombinacija da ja vama ne. Pa ozbiljno vam kažem. Ništa lepše da ne morate paliti klimu. Pa jeste. Trošak nuli, ne morate ni da se grejete, ne morate da se hladite. Malo neki duksići, sunce. Ko na planin. Hvala vam, draga gospođo, što ste se javili. Hvala vam u ime našeg Arno Gujona. On je skroman, pa samo trepne ovako, znate. Ali mnogo nam je važno da on shvati da ima podršku ovdje, da ima podršku u Francuskoj. 10.000, pazite, 10.000 porodica. Pa pomnožite to barem sa 3-4, pa ćete shvatiti kakva je to armija ljudi koja stoji iza onoga čime se on bavi ovdje, za njih dalekoj Srbiji. Ne znam što drugo da kažem, osim da možda sada se malo podsjetimo kako je to izgledalo. Ja moram, ja ne znam, nije ni važno kada je to bilo, ali hajde da pogledamo malo kako je to izgledalo recimo u Grčkoj, broj 3. 2015. piše. Prošle godine, prošle godine. Da pogledamo kako su se naša deca provodila, naša deca sa Kosova i Metohije, kako su se provodila u Grčkoj, kako je to izgledalo, ali Arno će nam pomogne malo da nam dočara kako je to sve tamo zaista izgledalo i kako su se deca
ponašala kad su neka, mnoga od njih po prvi put videla more. To je reportaža broj 3 za našu režiju, tamo piše. Pa možete malo da nas častite tim pokrivalicama. Ne može, ne znam zbog čega, ali ajte onda, jel može nešto bilo drugo iz tog smisla, u tom smislu. Evo imamo i Crnu Goru, broj 2. Ali imamo i telefon, ajde. Evo, gledamo malo ovo, pa možemo i da uključimo nekoga ko se javlja. Ovo je Solidarnost za Kosovo, evo gledamo, Darno. E, to je na Krfu. Sad nije to Crna Gora, to je i Krf prošle godine. Tamo smo vodili 40... Da, slušamo i vas. Izvolite, uključite se. Samo nastavit ćemo priču. Kažite odakle zovete. Odakle zovete? Neka gledamo mi ove... Da, čujemo vas. Kažem, idu ove slike, neka idu, ali odakle vi zovete? Halo. Pa čujemo vas, još jednom, halo. Izvolite. Dobar dan, Austrija. Iz Austrije, izvolite, evo gledamo ove slike, neka vas to ne zbunjuje. Naša deca na Krfu, a šta vi kažete iz Austrije? Iz Austrije. E, stišite televizor, gledate, sve slušate dva puta. Stišite, molim vas, televizor, da bismo mogli direktno da pričamo. Te razumete? Slušamo vas. Da, čekamo manje. Puno. Nemojte se ljutiti, morat ćemo prekinemo ovako. Ne... Slušamo vas. Pa slušamo vas, izvolite. To bih oko govora srpskog jezika, da se prvo da vas pozdravim i oko govora srpskog jezika u Srbiji. Da. Pa u Srbiji ima više narodnosti, više nacija. Prema tome kako se koji nalaze prema područjima, imaju svoje akcenati i svoj jezik. Međutim, to uopšte manje bitno. Bitno je da se ljudi razumeju. Nije ostalo u tome da govore svi perfektno srpski jezik, a da se ne razumeju. Drugo, za državu Srbiju. Ratovali su i oni koji nisu znali srpski jezik, pa se razumeli. Znači, to je najmanje bitno oko toga. Ne mogu svi biti profesori srpskog jezika i ne mogu svi da studiraju jezik. Da, ne mogu. Ali poenta je da se razumemo, to je ideja vaše priče. I to je najbitnije. Drugo, oko ovih migranata. Pa nije Srbija napravila ili te male države Evrope tu krizu da bi oni... Znate kako, shvatili smo i tu priču. Dakle, nije Srbija kriva za migrantsku krizu, slažem se potpuno, ali ne možemo ovako da pričamo jer nećete da me poslušate da stišate televizor. Hvala vam puno u uključenju, puno pozdrava svima koji žive u Austriju i našoj kompletnoj dijaspori, gde god da ste. Dobrodošli ste, tu ste, zovim se stolom. Evo, na ovde i na ove stolom, tu ste vi negde. Kao da vas vidimo. Ali u svakom slučaju, hvala što ste se javili. Da, upravo je gospodin. Možda ne pričamo svi dobro ili ispravno ovaj jezik, ali bitno je ona poenta cele te priče da se svi razumemo, da je to najvažnije. Pa jeste, to je poenta jezika zapravo. Upravo. A sad dobro, car Nareče, upravo ste. Ni manje države, ni više akcenata. Zato se ja i pitao gospođu, nekako mi zvučalo kao da je negdje... Južnački naglas. Mačije, da? Na nekoliko reči samo, da. Pa da, ali ja sam se pogrešno odredio. Sam mislio da je dole negde ka Nišu, međutim kao Požar, sve jedno. Znate, to postoji ta neki prizvuk koji je fenomenalan, šarmantan, ako tako, pa i u francuskom, je tako? Jeste, i u francuskom. Koliko ima, koliko hoćete? Mnogo, mnogo. Samo u mom kraju ja mogu, kad čujem neko, da znam otprilike iz kog je sela, da kažem, jer u zavisnosti tamo, mislim, živimo okružen planinama u Francuskoj i Grenoble, a u zavisnosti iz kog je doline, čovek priča sa, hajde, drugačijim akcentom, da kažem. A samo oni koji su... Da, mi baš iz tog mesta možemo to da osetimo i da znamo da li je on tamo iz platoa, kako zovemo, iz doline, da li je tamo iz nekog drugog mesta, a inače u Francuskoj ima dosta naglasaka, južnački naglasak, pariški, onda britanski, mislim ima dosta takvih naglasaka. Ja do pre možda godinu dana, dve, ne, malo više, dok nisam se preselio u Srbiju, za mene je srpski jezik bio
isti svugde. Nisam uopšte razlikovao naglasak, bilo da je kosovski, vojvođanski, beogradski, kraljevski, kraljevački itd. itd. Sada, od kad sam se preselio, ja čujem baš ogromne razlike i to mi je zanimljivo, jer kad imam dosta prijatelja na Kosovu, a za mene oni su pričali sasvim kao svi drugi. A sad čujem da je finese, ima naglasak je dosta drugačiji. Ima, ali ono što je strašno sad važno, možda da se podsjetimo tih ovih, malo se gospodin iz Austrije javio, pa nam je malo ušao u tu priču oko dece i kada ponovo deca idu na more, na koje more, jer ovo su fenomena. Svake godine deca idu na more sa nama, već 5 godina to radimo, znači kad smo počeli 2012. Znači ovog leta je bio 5. put. I to je za njih mnogo, mislim, za njih značajno, jer ta dečica nikad nisu videla more, kao prvo, nikad nisu bila na odmoru, nikad nisu se osetila slobodno, bezbedno za vreme odmora. I ono što je možda još važnije od toga, ta deca u enklavama su često izolovana i ne vide drugu decu, nemaju mnogo prijatelja. Sad, zahvaljujući ovom letovanju, oni se druže, socijalizuju se, upoznaju drugu decu, stiču nova prijateljstva i to je izuzetno bitno za njihov razvoj i za razvoj njihove ličnosti. Također, oni mogu da rade razne aktivnosti koje nemaju priliku da rade u tim enklavama, nauče da plivaju, crtaju, druže se, imamo dosta igra, organizujemo svake godine olimpijade, znači više timova. To je za njih i to traje 7-10 dana. Za njih je to pravi doživljaj i to je ono što im treba. Da im pokažemo da je drugi život moguć, da život nije samo živjeti u 2-3 ulice kao što je slučaj u Orahovcu i živjeti iza bodljikavih žica. Život je također upoznati drugu decu, igrati se, smejati se, osjećati se slobodno i bezbedno. Arno, zaista je ova ideja oko jednog broja, SMS broja na koje bi naši ljudi mogli da doniraju, eto, svoje skromne sredstva, pola evra to otprilike, na tom nivou ja mislim da to tako ide, najviše evro, ali to je jedna velika svota kada je zakon velikih broja u pitanju. I onda bi bilo divno da se nekako nešto, ja mislim da to nikakav problem nije. Ja mislim da upravo ova druga naša asocijacija koja ima za cilj također humanitarni rad Srbi za Srbe, oni imaju jedan broj. Imaju, da, dobili oni imaju su prošle godine, tako je, na koji ljudi mogu da se jave i to lepo funkcioniše. Oni značajna sredstva na taj način prikupljaju. Eto ideje, naša gledateljka se divno toga setila i hvala joj na tome, ali mislim da bi sad to trebalo zaista realizati. Jeste, to je dobra ideja. Da ćete vi da uradite nešto u tom smislu i nesumnjam da ćete imati podršku od onih ljudi koji o tome odlučuju. Ja mislim da to ne bi trebalo da bude uopšte dileme da se tako nešto vrlo brzo dogodi. Da, mislim da je to sasvim izvodljivo. Onda smo ovdje da to objavimo. Ili nam barem javite da mi to objavimo bez obzira da li ste tu ili ste negdje na Kosovu i Metohiji. Imamo još jedan minut, javljaju nama iz režije, ali evo, taj minut bih volio da poklonim upravo pomenutim Srbima za Srbe, pa Boga mi svetosavsko zvonce, gospodin ili brat Dimitrije Stikić, koji je također vodio, ali ovu decu odavde, koje su, odavde mislim i Srbije, koji su briljirali kada je škola u pitanju, najtalentovanije, najuspešnije deca su za nagradu dobile 14 dana ovog puta boravak na Krfu, stopama naših predaka, gdje se također na tom nekom morskom, na tom ostrvu, na ostrvu Vido, također došlo do velikog prijateljstva između naše dve zemlje i ta podrška je tu našla svoje mesto, uz naravno ostale neke zemlje poput Rusije i tako dalje. Ali kako ide ta saradnja? Koliko se često srećete sa njima? Kako sarađujete? Pa ja sam prvi put čuo za Srbi za Srbe na terenu, znači na Kosovu i Metohiji. Pitam čoveka, pa ko vam je poklonio ovu kravu? On mi kaže Srbi za Srbe. Kažem, ja ne znam, ajde pokažite mi. I onda sam gledao na internetu i onda sam saznao za njih i video da ti mladi Srbi rade ogroman posao, konkretan. Oni
Na isti način kao što mi funkcionišemo, oni funkcionišu, oni poklanjaju krave, koze slično, seljacima po Kosovu i Metohiji, također u centralnoj Srbiji, u Republici Srpskoj, znači gde god ima potrebe, oni su tu. Njihova specijalizacija pod znacima navoda, tu su mnogočlane porodice. Tako znači. I popravljaju krov, popravljaju krov, jeste, WC, kupatilo i to je nešto veoma lepo i korisno i potrebno. Tako da... Ovde imamo Francuzi za Srbe, ovde Srbi za Srbe, svi za Srbe, ali sa pravom i na neki način hvala vama i njima i svima koji se na taj način bave onima kojima je pomoć zaista potrebna. Arno, prohujo li ovih 60 minuta, idu sada vesti. Nadam se da ćemo brzo da se čujemo sa radosnom vešću da je taj broj u funkciji takvih donacija. Malo, ali u stvari mnogo i ogromno. Tako je. Hvala još jednom. Hvala vama na pozivu i na lepom druženju. Idu vesti.